Jedno veliko evropsko istraživanje pokazalo je da je najmanje 21 evropski jezik, među kojima je i srpski, u opasnosti od digitalnog izumiranja. U serijalu posvećenom medijskoj i digitalnoj pismenosti pod nazivom Ako ne čitaš između redova, razgovarali smo sa Rajnom Dragićević. Ona je doktorka nauka, redovna profesorka Filološkog fakulteta Univerziteta u Beogradu i na osnovnim, master i doktorskim studijama predaje leksikologiju, leksikografiju i leksiku srpskog jezika i autorka je više od 250 naučnih i stručnih radova i prikaza. Pitali smo da li je srpski jezik pripremljen za digitalno doba i ima li alate koji mogu da pomognu da njegova lepota opstane. Digitalno doba je donelo mnogo promjena u pismenosti, a te promjene se ogledaju u tome što se na neki način, to se tako obično kaže, demokratizovao taj javni prostor. Danas svako ima prava i svako može i svako hoće da kaže i napiše ono što misli, a to je onda dovelo do toga da se neka jezička pravila polako zaboravljaju, zanemaruju i da razgovorni jezik polako ulazi u jezik medija. Jer mediji danas više nisu samo novine, to više nije samo televizija, samo radio i tako dalje, nego i društvene mreže. Sve to čini taj medijski prostor, a na tom, u tom ogromnom prostoru medijskom dolazi prosto do toga da se snižava nivo jezičke kulture, jer ono što je do juče bilo neprihvatljivo i nemoguće, već danas postaje prihvatljivo, a glavni problem jeste uticaj razgovornog jezika koji se sve više uvlači u medije. I onda preko tih društvenih mreža, mi već sledećeg dana kada se neka od takvih reči pojavi na društvenim mrežama, ona će se pojaviti i na, na primjer, prvom programu RTS-a ili u nekom časopisu ili u dnevnim novinama i tako dalje i gubi se granica između onoga što je nekad bio novinarski jezik i onoga što je bio razgovorni jezik. Nego je sve to zajedno u stvari jedna čudna mešavina. Uz konstataciju da sve to naravno urušava kvalitet našeg jezika, pomenuli smo nedavni primer. Voditeljka jedne gledane emisije na vrlo gledanoj televiziji napisala je objavu na svom nalogu na jednoj od društvenih mreža. Ta objava nije imala ni veliko slovo, ni tačku, ni zarez, a kada su joj pratioci to zamerili, ona je odgovorila da je u pitanju novi trend koji se zove tok misli. I da nju ne zanima previše da li oni sa tokom njenih misli mogu da se snađu. Pitali smo našu sagovornicu koliko bi zapravo baš poznate ličnosti trebalo da vode računa o tome kako se izražavaju, ako već imamo ono što se zove urušavanje jezika i kroz ovakvo oglašavanje na društvenim mrežama. Upravo bi javne ličnosti morale o tome naravno najviše da vode računa, ali svi smo svedoci toga da se to više ne dešava. I ono što nažalost i sama primećujem, to je da postoji, eto vi ste rekli sada, trend koji se zove tok misli i ona kao prati taj trend toka misli. Ali postoji neki drugi trendovi koji su takođe vrlo problematični, a to je, na primer, i upravo se poznati lingvisti na to sada pozivaju, a to je mogućnost da se i dozvola da svi možemo da pišemo onako kako želimo, da svi možemo da govorimo onako kako želimo, da možemo da pratimo jezik nekog dijalekta uz koji smo odrasli i tako dalje. I to, kažem vam, nažalost, upravo lingvisti, značajni lingvisti promovišu te ideje. To je u vezi sa nekom opštom demokratizacijom i u vezi sa nekom antikulturom koja danas postaje sve više glavni tok kulture. A to je da sve ono što je nekada bilo vredno, što je nekada bilo važno, da se to ismeva i da se okreće na svoje naličje. Kakvi su vaši studenti, oni će u društvu biti promoteri lepe reči, jeste li vi zadovoljni generacijama koje dolaze, a da im je digitalni svet zapravo osnovno oruđe za rad? U vezi sa tim nekoliko tu tokova se meša. Jedan od tih tokova je činjenica da se sve manje studenata upisuje na srpski jezik, zatim na Filološki fakultet uopšte i na društveno-humanističke nauke. A onda i ti studenti koji se upisuju na srpski jezik, nažalost,
to su oni koji nisu, ili često su oni, koji nisu mogli da upišu nešto drugo što su želeli. I ako su oni kao loši đaci se upisali na naš fakultet, onda se nažalost dešava to da ga i završe kao loši studenti, da kao takvi odlaze u škole i da naš predmet postaje sve manje interesantan đacima. To je jedan problem. A s druge strane, upravo ovo čemu vi sada govorite, to je uticaj medija na njihov jezik. I onda, eto, imamo dvostruk problem. S jedne strane, mala zainteresovanost onih koji studiraju za jezik i s druge strane, taj uticaj digitalnog doba u kojem živimo na njihov jezik. I zbog toga profesori danas moraju da muku muče i da itekako povedu računa o svojim studentima, da ih nekako motivišu. Mislim da mi uspevamo, bar u nekoj meri u tome, i u svakoj generaciji ima izuzetnih studenata koji za sebe nešto ostave. I evo mi, na primjer, imamo Društvo za srpski jezik i Katedra za srpski jezik organizuje mart mesec srpskog jezika i mi angažujemo naše studente, naše dobre, zainteresovane studente koji svuda po Srbiji drže predavanja u vezi sa različitim jezičkim pitanjima. Tako da na njima čini mi se budućnost, dakle, ipak ima nade. Profesorka Rajna Dragićević posebno ističe uticaj engleskog jezika na srpski jezik, koji se prepoznaje u sve većem broju anglicizama, univerbata, hibridnih anglosrpskih reči i slivenica. Kada sam tek završila fakultet, kada sam završila tu grupu za srpski jezik, ja sam se nekako uvek ljutila na one koji pišu o tome kako je srpski jezik ugrožen. I uvek sam govorila, ma dobro, zašto je ugrožen? Pa jezik je živa stvar, jezik se menja, prirodno je da se jezik menja, ne treba toliko da brinemo o tome. Jezik uvek nađe nekako put i način da se, da odgovori vremenu. A u tom mom nekom osjećanju posebno mi je pomogao kolega Đorđe Otašević. Đorđe Otašević je 80. godina kod moje profesorke, kod koje sam ja doktorirala, koja je predavala leksikologiju srpskog jezika, ja sam je posle zamenila, to je profesorka Darinka Gortan-Prenk, on je doktorirao na novim rečima i napisao prvu knjigu i prvi ozbiljniji rečnik novih reči na osnovu građe koji je prikupio za svoj doktorat. I on je u toj svojoj knjizi 80-ih, koju je objavio 80-ih godina, a posle i 90-ih godina je držao neka predavanja o novim rečima, on je rekao sledeću činjenicu, da ne treba da brinemo, jer samo 3% novih reči u srpskom jeziku predstavljaju anglicizmi, a ostatak su reči koje su srpskog porekla. Dakle, tako je bilo 80, ili slovenskog porekla, tako je bilo 80-ih godina, tako je bilo 90-ih godina, tako je možda bilo čak i na početku 2000-ih godina, na početku ovog milenijuma. Mene je to nekako smirivao, umirivao. I ja sam voljela da postavljam pitanje mojim studentima koje ovako glasi. Ako je to tačno, a Đorđe Otašević to najbolje zna, jer je u to vreme bio jedini koji je godinama prikupljao nove reči, odakle nam onda utisak i tih 90-ih godina da ima mnogo anglicizama, ako ih u stvari nema? I onda sam napeto očekivala šta će studenti odgovoriti i da li će se neko od njih setiti onoga što zapravo jeste odgovor na to pitanje, a to je da 3% anglicizama, ali su to oni anglicizmi, ti anglicizmi su zapravo vrlo frekventni u našim medijima. Naprimjer, reč kompjuter, ne znam, hardware, software i takve reči uglavnom iz te informatičke, iz tog informatičkog sveta ili iz sveta estrade i tako dalje, sporta i tako, u toj sferi su bile, prvo su nastajale te nove reči i te reči koje su zapravo iz engleskog jezika preuzimane. Dakle, imali smo utisak da ih ima mnogo više nego što ih je objektivno bilo. Ali, vreme se promenilo i danas, to jest, od kad svi imamo internet, od kad svi imamo kompjutere, vreme se potpuno promenilo i danas u svim jezicima sveta ima mnogo više anglicizama nego što ih je bilo. Kolega Tvrtko Prčić je, on je, možda neko od vas zna, anglista koji predaje u Novom Sadu na katedri za anglistiku. On je sa grupom autora 2001. godine objavio rečnik novijih anglicizama. Možda je nekome od vas poznatiji taj njegov rečnik kao rečnik koji se zove Do you speak anglosrpski?
On je taj jezik kojim je već tada, dakle na početku ovog milenijuma, taj jezik je nazvao anglosrpskim jezikom i napisao čak i knjigu o tom anglosrpskom jeziku. To je dakle jezik koji predstavlja neku kombinaciju srpskog i engleskog jezika. Tada je u tom rečniku njegovom bilo 900 reči iz engleskog jezika. I taj rečnik je imao nekoliko izdanja, 2011. i 2018. godine. Naravno, među vremenu se broj tih anglicizama povećao i sada nedavno, pred kraj prošle godine, objavljen je novi rečnik novih anglicizama koji ima 4.500 reči koje su se tek pojavile u srpskom jeziku i koje predstavljaju te neke anglicizme koji su u potpunosti preplavili srpski jezik. Te smo terminom savetnik, nekada se taj neko zvao savetnik, pokrili nekoliko različitih funkcija. Od kreativnog producenta preko showrunnera pa sve do skript doktora. Nažalost, i sad on je shvatio koliko je neprijatno za uši ono o čemu on govori i zato je rekao, nažalost, ovoliki anglicizmi nemaju odgovarajuće srpske termine, pa se izvinjavam vašim čitaocima. Naravno, ima i mnogo drugih anglicizama, viral, think tank, team building, mosting, ghosting, halting. E, ovo je jako zanimljivo, nemojte me pitati šta sve te reči znače, ali sam pročitala njihovo značenje, ako nekog zanima, mogu i to da pošaljem. Dakle, jedna očigledno mlada devojka je u nekim novinama napisala neki tekst o tome šta je digitalno vreme dovelo, do čega je dovelo u vezi sa muško-ženskim odnosima, sa odnosima između mladića i devojaka. I šta to znači kada vam se neko, kada je neko gledao vaše fotografije od pre 10 godina na internetu, to znači da mu se jako dopadate, pa se to, ne znam, zove haunting, jer to verovatno znači da je taj hoće da se on interesuje za vas i tako dalje. Nije dobro da jezik opterećujemo rečima za koje ne znamo šta znači. Eto, na primjer, ja sam pitala svoje studente šta je generalka. I evo šta su oni meni odgovorili. Generalno čišćenje kuće, žena general, generalna proba, generalno čišćenje automobila, generalno čišćenje sobe, žena generala. Ili recimo totalka, totalno sređivanje kuće, sinonim generalki, totalna rasprodaja, totalna greška, totalno sređivanje života, totalna šteta, osoba koja sve radi, nešto što je u potpunosti, krajnje stanje nečega, jako izražena osobina itd. To su značenja totalki. Takvih reči, nekih neodređenih reči, koji imaju prilike neki, tako da kažem, samo oreo, a nemaju precizno značenje, u našem jeziku ima mnogo. I mi imamo utisak da su to srpske reči, a one to u stvari nisu. Nedavno sam također radila jedno istraživanje u vezi sa rečima koje se nazivaju slivenice ili blende. A taj proces tvorbe reči je također jedan nov proces tvorbe reči i zove se slivanje. Šta je to? To je kada se dve reči sliju opet u jednu, ali ne na osnovu toga što se sintagma slije u jednu reč, nego po jednom drugačijem principu. O tome je inače opet jedan anglista, profesor Ranko Bugarski, napisao knjigu. Dakle, knjigu je napisao o tim slivenicama i govorio je upravo o tom skrivenom uticaju engleskog jezika na srpski. On kaže, oni koji upotrebljavaju slivenice i ne shvataju do koje mere je to psihološki uticaj engleskog jezika. Jer mi na društvenim mrežama, to jest pre svega mladi ljudi, na društvenim mrežama vide te slivenice na materijalu engleskog jezika i onda počnu da ih upotrebljavaju na materijalu srpskog jezika. I tih slivenica danas ima toliko mnogo da je profesor Bugarski imao dovoljno materijala da napiše knjigu o tome, i to vrlo interesantnu knjigu. Pogledajte dokle je to došlo. Da, evo jedan prvi primjer koji vam navodim je primjer koji je Amfilohije čak upotrebio. Eto, to sam pročitala 28. februara 2020. godine. Demonokratija. Dakle, demo i demokratija, demonokratija. Kaže, vreme je da budemo demokratska, a ne demonokratska zemlja. Onda vam je jasno, dakle, dokle je to slivanje došlo. A to je sve u stvari neka vrsta jezičke igre. Opet ne služi da označi neki novi proces, nešto novo, nego služi za ekspresivno izražavanje, za stav da onaj ko govori o tome osjeća nešto prema tome, a
to nešto je obavezno negativno. Ako mi ne znamo šta znači, znači reči koje upotrebljavamo, nego ih upotrebljavamo tek onako od prilike, pa kako onda uopšte komuniciramo? Možemo li mi uopšte da komuniciramo? Razumemo li se mi? To je pitanje. Kada neka reč uđe u srpski jezik, jako se teško, kada se anglicizam neki prihvati, jako se teško zamenjuje srpskom rečju. Reč selfie je prvi put upotrebio jedan student, dakle to je studentska reč, 2002. godine, student iz Australije. On je tu reč upotrebio na svom blogu. I ta reč je za nekoliko godina bila reč bez koje ni jedan jezik više danas ne može da zamisli svoj leksički fond. Pitala sam kolege iz različitih zemalja, da li je neko uspeo selfie da prevede na svoj jezik? Znate ko je uspeo? Turci. Turci su inače neverovatno disciplinovani kao narod, jako drže do autoriteta, do ljudi koji su, na primjer, profesori, lekari i tako dalje, jako ih poštuju, slušaju, jako se o tome vodi računa, a posebno vode računa o turskom jeziku. Jedna moja koleginica koja je turkolog, Marija Đinđić se zove, radi u Institutu za srpski jezik, ali turkolog je, ona mi je pričala da kada ide na konferencije koje su posvećene turskom jeziku, da Turci toliko vode računa i poštuju one strance koji znaju njihov jezik, da nju uvek sačeka neki skup automobil na aerodromu, da je vode i voze u najskuplje hotele, da se u najskupljim hotelima i obavljaju na najvažnijim univerzitetima naučni skupovi u turskom jeziku. Jako vode računa o svom maternjem jeziku, o svojoj kulturi. A da li mi to radimo? Nisam sigurna. To jest, jasno nam je kako se ponašamo. I zato me ne čudi što su samo oni uspeli da reč selfie prevedu na turski i njihova omladina koristi tursku reč selfie. Ocenu o javnom diskursu u Srbiji sa posebnim osvrtom na politički, ali i na onaj kojim se koriste voditelji, spikeri i novinari, profesorka Dragićević daje na sebi svojstven način. Kako navodi, pre nekoliko godina odlučila je da napiše rad o novouvedenim rečima na javnoj sceni i zapanjila se. Jer ja nisam imala ideju da biram reč, dakle, po nekom kriteriju, nego da prosto samo beležim ono što je novo. I evo sad ćete videti kako to otprilike izgleda. I ovo što ćete sada videti, to je neki prozor, dakle, ništa specijalno. Pogledajte kako izgledaju nove reči u tom periodu 2017. do 2022. godine u našim dnevnim novinama, i to najuglednijim dnevnim novinama. Balegarluk, pozeran, novinđija, čemerizacija, kokakoličar, evromahal. Jasno vam je da šta mi očekujemo od novih reči? Od novih reči očekujemo da one označavaju nove pojmove. Očekujemo da u ovo vreme, u 21. veku, a to je vek razvoja tehnologije, razvoja nauke, da se stalno pojavljuju novi pojmovi, nove reči, novi nekakvi duhovni pokreti, novi događaj, nešto novo. I tako i učimo đake, i ja sam ih tako učila svoje studente dok nisam videla šta se u realnosti dešava, da nove reči služe da obeleže, da označe nove pojmove koji se u kulturi, u civilizaciji pojavljuju. Međutim, kad sam sve te reči pogledala, ja sam videla da to u stvari uopšte nije tako. Pogledajte recimo kako se menjaju značenja reči, kakva značenja nove reči dobijaju ili stare reči, recimo sendvičarski, mogli smo oduvek od reči sendvič da napravimo pridev sendvičarski, međutim značenje tog prideva se menja i sad imamo i sendvičarski mentalitet ili trampoidna frizura ili sve što je kvalitetno, što je dobro, danas je postalo brutalno. Ranije je pridev brutalan, zna se zašto se upotrebljavao. Pitali smo našu sagovornicu i da li i mladi podjednako kao i stariji treba da nauče da kad su mediji u pitanju čitaju između redova i šta se dešava ako ne kritički veruju svemu onom što im se u medijima i na društvenim mrežama servira. To je osnova medijske pismenosti, to je jedan pojam koji je nedavno počeo da se razvija.
medijska pismenost, i ta medijska pismenost ne podrazumeva samo bukvalnu pismenost, da moramo znati kada ćemo napisati veliko slovo, kada zarez, kada tačku, nego podrazumeva i to da naučimo da čitamo vesti, da upravo to čitamo između redova i da shvatimo šta je onaj ko je hteo da nam kaže, šta je zapravo poručio. S druge strane, treba naučiti i novinare da pišu tekstove na taj način, tako da je to obostrani zapravo proces koji nije jednostavan. Dakle, da postoji neki površinski nivo i neki dubinski nivo komunikacije između čitaoca i onoga koji čita. Naša sagovornica bila je u proleće ove godine članica tročlanog žirija koji je za najlepšu srpsku reč izabrao reč praskozorje. Predloge su slali učenici na konkursu koji je Društvo za srpski jezik i književnost Srbije u saradnji sa Katedrom za srpski jezik Filološkog fakulteta Univerziteta u Beogradu organizovalo u okviru manifestacije Mart mesec srpskog jezika. Stiglo je 905 predloga, a reč praskozor je za najlepšu predložilo čak 10 učenika. I pogledajte koje su to najlepše reči. Ništa od ovog mraka koji sam vam ja do sada pokazala. Najveći broj odgovora ljubav. 900 odgovora je stiglo, ali reč koja se najviše puta ponovila kao najlepša reč srpskog jezika je ljubav. Porodica 26, sreća 25, majka 20, hvala 16 i tako dalje. Onda, među tim najlepšim rečima ima mnogo starih slaveno-srpskih reči, blagovanje, blagoglagolji, blagodariti i tako dalje. Dakle, to su reči koje su negde još uvek očuvane u nekom jezičkom sećanju našeg naroda i kada treba razmišljati o lepim rečima i o najlepšim rečima, one isplivavaju, a ne ovi mračni anglicizmi. I zbog toga mislim i zbog toga se nadam da zaista ima nade. Jedan od 10 učenika koji su reč praskozorje predložili za najljepšu srpsku reč je Relja Jarkovački iz Pančeva, student Beogradskog pravnog fakulteta. Naš jezik je bogat, ima veliki fond reči i ovo je bila jedna od reči koja je meni bila iznimljiva, koju sam igrom slučaja čuo na jednom od predavanja u školi, moja razmena je Nevene Stefanović. I ostala mi nekako u glavi kao najlepša reč, predložio sam i na konkurs potpuno zaboravio. I onda kada je izašao prvi tekst o tome, gomila ljudi je počela da me zove da mi kaže, a bravo, zašto bravo, pa zna narodu srpsku reč, koju narodu srpsku reč, šta? I onda tek kada, posle jedno, dva dana možda, kad je neko mi je poslao zapravo neki od tekstova, ja rekao, juh, pa ovo je zanimljivo. Ja se ne sjećam da sam uopšte, i onda sam se setio i kad sam popunio i sve to, to je ovo i tako da, eto to. Šta je bila nagrada? Nagrada je jednotomni rečnik Matice srpske. Pobedilo je praskozorje, koja je slovenska reč, koja označava vreme pred izlazak sunca, to je reč prosto puna nade, zora tada praska ili puca, ta reč ima u sebi onomatopeju, tvorbeni praska, onomatopeju praska, tvorbeno je veoma zanimljiva, simboliku ima izuzetnu i zato je to izabrano kao najlepša reč srpskog jezika i umjesto zaključka reći ću samo nadajmo se praskozorju. Će li lepota srpskog jezika opstati? To mnogo od nas zavisi i ja se nekako nadam da hoće. Nadam se da hoće i nadam se da će u budućnosti ipak oni kojima je do toga stalo voditi glavnu reč i moći da utiču na to da opstane lepota reči.